sve nam od ovog ispita zavisi. Koliko ja vidim, ti ćeš, draga moja, u gimnaziju nećeš, ali drugi krug hoćeš. Zna se ko je uradio najbolje, sad mislim kako ništa ne znam. Ćao svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam tipove ljudi na prijemnom ispitu. Današnji pozdrav dobija... Hvala ti puno što pratiš moj kanal i ukoliko i vi želite pozdrav, u komentarima napišite da ste se pretplatili na moj kanal i da želite pozdrav. A mi možemo da pređemo na ovaj video. Prvi tip osobe jeste ona u full pripremljena osoba koja ima bukvalno sve, koja je učila za taj prijemni ceo svoj život, godinu, dve, bukvalno ceo život je učila za taj prijemni. Hajde da vidimo kako ta osoba izgleda. Ljudi, jeste spremni? Jeste spremni? Ja sam bukvalno za ovaj naš ispit vežbala sam, učila sam čitav život za ovaj naš ispit. Da li ste vi svesni da nama od ovog ispita zavisi škola, obrazovanje, budućnost, porodice, sve nam od ovog ispita zavisi. Da li ste spremni? Gledaj, ja sam opremljena, ja sam u fullu opremljena, ja imam čak šestar, iako gde mi je, aha, evo ga, imam ga. Iako danas radimo test iz srpskog, ne iz matematike, ali kao za svaki slučaj, razumete? Znači, samo da mi daju test, imat ću 20 od 20 bodova, garantujem. Spremna sam. Sljedeći tip jeste potpuno suprotno ovom prvom tipu, odnosno potpuno nepripremljena osoba. To je osoba koja je sela da uči dva dana pred ispit, koja ili uopšte nije ni učila, nebitno. Koja nema ni jednu olovku, gumicu, hemijsku, ništa. Potpuno je nepripremljena. Šta kažeš? Jesam se spremala? Pročitala juče nešto. Ne bi ćeš djeliti, molim se. Imaš minaricu? Aj daj, srce si, hvala. Može neko da mi da minu? A šta treba hemijskom da se podlači? Ko to rekao? A mogu hemijsku? Ljudi, ima neku hemijsku? E, kako ste se vi dobro spremili, čoveče! I ovdje jedina kao ispod kamena da živim i te fore. Ja se izvinjam, može gumicu neko da mi pozemi? Hvala. Završni ispit na kraju osnovnog obrazovanja i vaspitanja. Srpski jezik. Može bod što znam da čitam? ABBG. Ja mislim da je dje. Osoba koja previše drami oko prijemnog. To izgleda ovako. Ne znam. Propašću u životu. Radit ću kao šalteruša. Koju apsolutno nije briga za prijemni i koja će sve da vas teši zato što ste svi vjerovatno uspanječeni, a nju onako boli ovo, ona došla samo radi reda, čisto da izađe na taj prijemni i to je to. Hajde vidimo kako ta osoba uopšte izgleda. Ana, kako si? I da, to su uglavnom osobe koje su već upisale na neku školu, kao što je moja sestra pre prijemnog već znala da je upisana u muzičku gimnaziju. Oni onako dođu potpuno rasterećeni i baš ih briga. Tu su samo, eto, da bi bili tu. Da bi njihovo postojanje bilo zaprimećeno na tom prijemnom ispitu. Šta se nervirate? Alo, Milice, retak da što plačeš? Šta te briga za prijemni? Kapiraš, nije bitno, nešto ćeš da upišeš, brate, mili. Hajde, šta ste se svi ovdje sjatili, brate, uđite unutra, ste retardirani vi. Kako sam je opuštena? Ja došla ovdje samo da bih došla, da znate da postojim.
Inače ne bih ni došla. A ovi što me teraju, razumeš, inače, brate, realno, ovo je nebitno, apsolutno. Ja već upisala školu, muzička gimnazija, da nas Bog vidi. Sljedeći tip osobe jeste ona osoba koja pokušava da prepiše na bilo koji način, ima onako neke majestralne načine. Ovi ostali, oni imaju ono A, B, C, D, znači nešto. Ona je potpuno pripremljena za taj ispit. Ona, ne znam, će da izvuče rešenja sa plafona, samo će da nekako zna da uradi sve. Nekako će sve ona lepo da prepiše, da se snađe i to. Hajde vidimo kako to izgleda. Šta kažeš? Ja sam spremna. Aleksandra! Ti si mi neka druga. Milice! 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 Čutim, čutim! Milice! Milice! Što prenesnaš? Čekaj, čekaj. Kako ste ovako ove klupe napravili? Vi hoćete da se mi ubijemo na prijemnom ispitu? Jel vi shvatite da sam ja mogla sada da se polomim, vi biste odgovarali za mene. Ja prepisam, sram vas bilo, kako vas nije sramota. Ja prepisam, čuj, sada se polomim. Sljedeći tip osobe jeste ona osoba koja pokušava da se skoncentriše u svoj rad, da radi onako svoje, da ne sluša ostale, ali ostali oko nje prosto dozivaju je traženje rješenja ili između sebe prepisuju i ona pokušava da ignoriše sve to i nervira se zato što od njih nikako ne može da se skoncentriše. Pravda za takve osobe. Marija! Marija! Ti radi! Ks, ks! Koje je rešenje petog? Ne znam rešenje petog. Marija! Marija! Jel znaš ovaj glagolski oblik, šta je to? Zorice, prestani da me zoveš, više zbegnuću te kad se ispit završi. Stop nasilje. Poslednji tip ljudi za danas jeste onaj tip osoba koje čekaju da se prijemni završi i čekaju svaku moguću osobu koja je bila na tom prijemnom u dvorištu kako bi ubedili da njeno rešenje ne valja, nego njihovo rešenje valja i onda se tako napravi razdor cijele škole, zato što imate grupicu koja je odgovorila na jedan način i grupicu koja je odgovorila na drugi način, oni krenu da se svađaju i onda vama ne bude dobro. Ja završila gotov srpski. Šta je breo? Ove jadere, niko još nije izašao. Nema veze, sačekat ću ja njih ovde, ovako lepo. Da upoređujemo mi rešenja, zna se ko je uradio najbolje, sad ću da se svađam s njim kako ništa ne znam. Jasno. Lepo ti kažem, nije imenička, nego pridavska sintagma. Pa šta ti radim, pa izgubila si bod? Ja sam pravo. Jedan bod manje. Šta ne pišu da upišeš? Gimnaziju. Ti u gimnaziju. Dobro, a šta si radila u petom? V. Rešenje je bilo pod G. Hoćeš ti imati 10 dva boda? Dva boda od 20. Onda se to malo izmnoži, mi ćeš prenula 81, ti normalno? I hoćeš u gimnaziju. Koliko ja vidim, ti ćeš, draga moja, u gimnaziju nećeš, ali drugi krug hoćeš. To bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa, onda ga obavezno lajkujte. Prijavite se na moj kanal i komentarišite. Ukoliko želite pozdrav u sljedećem videu, napišite u komentarima da želite pozdrav i da ste se prijavili na moj kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!